Zdravo. Zdravo. A koji je tebi omiljeni lik iz LoL-a ili preferiraš samo Star Wars? Uopšte nikada nisam igrao igrice, moja poslednja igrica koju sam igrao je Wolfenstein. Aha, znači on je veteran, ali i dalje, znači Star Wars samo, a? Da, samo Star Wars. A i sad sam se upoznao sa Star Warsom malo bliže dok smo radili ovaj film. Inače sam pratio, ali nekako segmentarno, a uvek mi se dopadalo to što mogu da ga prevedem na neku filozofsku raven. I čini mi se da je to ono što komunicira sa najširom publikom. Apsolutno se slažem, nisam još gledala film, ali jedva čekam da ga vidim.